Na programu današnjeg videa proći ćemo pet najčešćih uzroka kada je u pitanju anksioznost. Pre nego što počnemo, želim da se zahvalim svima vama koji pratite stranicu. Dosegli smo broj nešto više od 2000 ljudi i krećemo na te uzroke koji su noćna mora za nas, odnosno za sve ljude koji imaju anksioznost. Pa možda imam ja anksioznost, zašto da ne, i to je za ljude. Pod jedan je preterano razmišljanje, preterano akcentovanje nebitnih stvari, drama oko prošlosti, drama oko budućnosti, drama oko sadašnjih događaja. Na sve načine mi pravimo određenu dramu, ne zato što smo loši, nego zato što jednostavno ne znamo da za drugi način. Mi bismo trebali da nađemo jednostavno mesto mira, mesto spokoja, odakle možemo da nastupamo iz radosti i sreće u naš život, znači da ne razmišljamo toliko o stvarima, nego da jednostavno da se osjećamo dobro, da budemo dobri sa sobom. Koje je rešenje? Pa rešenje je da mi nismo naše razmišljanje, mi nismo taj naš overthinking, moramo da pronađemo ko smo mi u odnosu na naše misli. Pod dva, preterano očekivanje kada imamo određene ciljeve. Ljudi koji su anksiozni su veoma uspešni, ja imam zaista uspešne klijente koji se bore sa anksioznošću, a opet imaju visoke cilje, rade na finansijama, rade na novcu, na svaki način unapređuju kvalitet svog života, ali previše se troše, kako bih rekao, previše su u stresu, previše rade, previše jednostavno ne znaju da doziraju svoj rad, ne znaju da postave granice, previše su dobri za druge ljude. Znači, to je odraz anksioznih ljudi, znači njihov senzibilitet im ne daje da budu rezervisani, da budu, po znacima navodnika, sebični, da brinu o sebi, nego jednostavno su otvoreni za druge ljude. Znači, takvi su moji klijenti, uspešni su, ali kada imaju određeni očekivanje, određeni cilj, zaista se previše troše. Znači, ovde bi trebali da se zaustavimo i da negde budemo objektivni kada su u pitanju naši ciljevi, da radimo korake, ali da budemo opušteni u svemu tome. Pod tri, nisko samopouzdanje. Često osobe koje imaju anksioznost imaju nisko samopouzdanje, što im narušava njihov kvalitet života, tako da tu se meša kompleks niže vrednosti. Neki ljudi imaju, koji imaju anksioznost, i kompleks više vrednosti, ali mi ne trebamo jednostavno da se merimo sa drugim ljudima. Ne trebamo da dajemo sebi vrednost u odnosu na druge ljude. Svako od nas je autentičan i jedinstven na neki način. I mi ništa ne dobijamo ako se identifikujemo sa različitim ljudima, sa različitim slikama, sa društvenih mreža, mentalnim slikama koje mi imamo u našoj glavi. Znači, to nam oduzima ogromne količine energije. Jednostavno, trebamo sami sebe, u odnosu na sebe, sami u odnosu na sebe moramo jednostavno izgraditi, definisati, redefinisati i tako dalje. Znači, rad na sebi je imperativ. Ja preporučujem svakom ovaj rad individualne coaching sesije, jer mi u jednoj otvorenoj komunikaciji uvek nađemo načina da se pokrenemo, da se motivišemo i da radimo na sebi na pravi način. Sledeće je traumatični događaj iz naše prošlosti. Svakako, bilo koji neprijetan događaj, bilo koji događaj koji je bio negativno, neko iskustvo, može biti trauma za određenu osobu, opet po tom senzibilitetu. Mi u koči se imamo načine kako da se spustimo u traume, kako jedno za svagda, da prođemo kroz njih i da se oslobodimo jedno za svagda tih trauma. Tako da, pored coachinga, znači radu na uspehu, na vrlinama, na komunikaciji, na poboljšanju odnosa, na poboljšanju našeg osjećanja i tako dalje, znači sve ono čime se bavi jedan coach, jedan motivacioni trener, mi radimo i na tome da se oslobodimo tih negativnih iskustava prošlosti, te negativne memorije, i da jednostavno integrišemo i to u naš život, kako jednostavno ne bismo podsvesno trošili puno energije. U prethodni video sam dosta govorio o tome, možete pogledati neki prethodni video na tu temu. I pod pet je pesimistično razmišljanje. Desit će se nešto loše, desit će se nešto loše.
kada ste vi sami sa sobom razmišljate da će vama nešto loše da se desi, da će da se razbolite, da će da se povredite i tako dalje. Kad ste s drugim ljudima u porodici, sa bližnjima, sa decom, razmišljate šta će njima loše da se desi. Znači, to su ozbiljne opterećenja koje narušavaju vašu vibraciju, vašu energiju, prostite, vašu vibraciju, vašu energiju, koje narušavaju vaše osjećanje na dnevnom nivou i jednostavno to je taj mindset, začarani neki krug gde vi ne možete sami nekako da se izborite, da prebacite se na pozitivno razmišljanje. Ali sada, kroz ovu priču, kada sam ja naveo ove uzroke, ovih pet uzroka, vi možete da zastanete i u odnosu na te uzroke da vidite šta bi bila to suprotnost, koja bi to tačku gledišta vi mogli da zauzmete drugu, koja je to perspektiva koja vama može da pomogne da vi ublažite za početak te osjećaje kada je u pitanju anksioznost, da umanjite te anksiozne misli i da krenete jednostavno korak po korak da prevazilazite anksioznost. Jer kao što sam rekao, ja negde gledam anksioznost kao na neku modernu pojavu, mislim, ne mogu kažem bolest, gde mi usled ovoliko informacija, usled ovoliko izazova u ovom vremenu u kome živimo, jednostavno gubimo sebe. Poenta je da mi smo mali, svako od nas individuo je mala, naše porodice generalno su u odnosu na celokupno čovečanstvo su male. Znači, mi treba da brinemo o tom koru, o toj suštini, znači treba da brinemo o svom zdravlju, o sebi, znači o našim osjećanjima, da nama bude dobro, da mi budemo radosni i u najtežim okolnostima i u to trebamo ulagati definitivno sve naše resurse, znači umne i emotivne i mislene, kako bismo bili dobri sami sa sobom. Od toga će imati koristi naša porodica i konačno znači trebamo da radimo na sebi. Kao što sam rekao, izazovno jeste. Ja sam u coaching sesiji našao stvarno puno korisnih stvari za sebe za početak, a takođe moji klijenti iznova nalaze i inspiraciju i motivaciju da rade na sebi, da rade na svojim ciljevima, dođu sa anksioznošću, ali kroz mesec, dva, tri dana mi već nalazimo motivaciju da se pozabavimo poboljšanje kvaliteta života, da li je to finansijski plan, da li je to neka edukacija, da li je to bolja komunikacija sa našim bližnjima, da li je to bolja komunikacija na poslu i tako dalje i tako dalje. I na taj način, kada imamo pozitivne aspekte na kojima radimo, anksioznost se smanjuje. Ne može anksioznost da nestane preko noći, jer nije preko noći nastala, ali s obzirom da već živite u ovom objektivnom vremenu sa anksioznošću, ja bih vam preporučio za početak da otklonite ove uzroke, ako možete sami, ako ne potražite pomoć, i da s druge strane nađete motivaciju zašto vi treba da radite, šta to vas raduje i šta vama doprinosi da se vi osjećate bolje, radosnije, srećnije i da imate više ljubavi i prema ovoj objektivnoj našoj realnosti koja nije možda najsjajnija prema životu uopšte. Eto, toliko, prošli smo kroz ovih pet uzroka najčešćih kada je u pitanju ovaj anksioznost. Toliko za danas, hvala svima i zakažite sesiju.